Dvojica studenta sa pravnog fakulteta u Nišu dobili su stipendije britanske vlade. Zahvaljujući čivning stipendije, oni će narednih godinu dana provesti na Cambridgeu i Sussexu na master studijama. Moji gosti danas, Petar Pešić i Aleksandar Mihajlović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kakva je procedura za dobijanje ove stipendije, pre svega? Vi ste retki studenti kojima je to pošlo za ruku. Tako je, u suštini svake godine čivning stipendija koju finansira britanska vlada raspisuje konkurs za određeni broj studenata iz Srbije koji mogu jednogodišnje master studije da pohađaju u Britaniji i nakon toga oni imaju obavezu da se vrate u Srbiju. Tako da nije to neki ono put u jednom pravcu. U suštini stipendija pokriva sve što je nama potrebno za studije, tako da od troškova života, školarine, svega ostalog i može iz bilo koje oblasti, tako da nije ograničeno. Igrom slučaja nas dvojica smo sa pravnom fakulteta iz iste generacije, tako da je to jedna ovako... Pa dobro, to nije, da kažem, jeste možda i slučajnost, nije bilo do sada takvih... Ne da mi znamo koliko su se... Sigurno nije slučajno, mislim da smo bili izuzetno kvalitetni. Naravno, nije sad da hvalimo sami sebe, ali pošto su uslovi rigorozni, dobiju samo najbolji, tako da mislim da nije ni čudo što smo baš nas dvojica iz Niša. Ja bih samo dodao da je to prestižan program, on je osnovan 1983. godine, sprovodi ga Ministarstvo spoljnih poslova Velike Britanije, tako da uslovi su 2 godine radnog iskustva i da ste naravno bili društveno angažovani u široj društvenoj zajednici, da ste radili na različitim projektima na unapređenju nekih društvenih vrednosti. Tako da, pored znači onog akademskog dela i to se isto gleda. Naravno, mi smo bili slobodni da izaberemo program i univerzitet, što je isto jedan, da kažemo, teži deo aplikacije, jer u Velikoj Britaniji imate stvarno veliki izbor različitih programa, tako da nije lako odlučiti se da li ćete na ovo ili ono. Kada kažete 2 godine iskustva, šta to znači u vašem slučaju? Ja sam radio u advokaturi, znači u advokatskoj kancelariji, ali sam isto bio u različitim projektima vezanim za besplatnu pravnu pomoć, za zaštitu prava Roma i na nekim drugim projektima. Kod mene isto advokatura, pripravnički staž, nakon toga sam radio u jednoj firmi koja se bavi internet pravom, odnosno IT-om. I šta očekujete sada da će se dešavati u Velikoj Britaniji? Pa pre svega da vidimo kako to izgleda biti na najboljim univerzitetima, učiti se od najboljih profesora, biti okružen ljudima iz čitavog sveta. Na neki način, osim toga nekog profesionalnog usavršavanja, u suštini program je takav da nas povezuje sa ljudima iz čitavog sveta koji su takođe dobitnici ove stipendije. Mi već u malte na prvoj nedelji dolaska, nakon dolaska, u mom slučaju prva nedelja, pošto Aleksandar ide malo ranije, imamo taj veliki događaj u Londonu gde ćemo poznati preko 1800 stipendista iz čitavog sveta. Tako da, eto, to je i usavršavanje profesionalno, stručno i s druge strane upoznavanje lidera, mladih lidera iz čitavog sveta. U tvom slučaju? Da, ja ću biti na Univerzitetu Sussex u Brightonu. On je na moru, tako da je dosta atraktivan grad i sa tog aspekta. Ja ću da studiram master studiju u oblasti ljudskih prava, pošto je to neki fokus koji dalje želim da se bavim time. Tako da, kao što i Petar rekao, pored tog akademskog dela imaćemo naravno priliku da upoznajemo druge mlade, uspešne ljude iz čitavog sveta, da se upoznemo, da razmenjujemo iskustva i da kasnije to sve možemo i da prenesemo u Srbiju kada se budemo vratili. I koliko ćete onda boraviti vas dvojica tamo? Moj program je nešto kraći, traje 9 meseci, pošto Cambridge studije prava generalno traju 9 meseci, tako da ja sam od oktobra do negde jula, otprilike, tamo. I šta možete vi da poručite drugim studentima? Negde je to jako važno. Retki su oni koji uspeju da dobiju tu stipendiju, da idu u Veliku Britaniju. Rigorozni su, kažete, kriterijumi. Pa mislim da najpre treba da budu hrabri i da se osmele da uđu u ceo taj postupak i da naravno izdrže do kraja i da žele naravno da to dobiju. Jer naravno, pored tog, ja sam siguran da mnogi imaju i 2 godine radnog iskustva, ali treba da se zaista i posvetite tome da nađete programe koje želite da studirate, da popunite aplikaciju i naravno da na intervju to lepo znate i da prenesete. Engleski jezik je negde obavezan? Tako, mi smo morali da imamo sertifikat znanja engleskog jezika na odgovarajućem nivou.
Jedan kriterijum je onaj koji daje, odnosno traži stipendiju, a drugi je onaj koji traži fakultet. Tako da tu smo morali sve to da izbalansiramo, ali ovo što je rekao Aleksandar, u suštini, ukoliko se osmilite, ohrabrite da se aplicira i naravno već ste godinama radili na sebi, imate stvarno ideju zašto želite da odete tamo i šta želite sa tim programom da dobijete, onda su vam šanse svakako veće. Šta kažu neki forumi, jeste se interesovali kakve situacije, Cambridge, Brighton, šta je tu, dakle, na što obratiti pažnju, ne mislim samo na fakultete, nego eto. U mom slučaju na Cambridgeu generalno postoji veliki broj udruženja raznog spektra. Između ostalog postoji udruženje srpskih studenata na Cambridgeu, s obzirom da veliki broj naših, uglavnom inženjera, matematičara, dobiju stipendije za odlazak u Cambridge, tako da je ovako veća zajednica i osim to nekog akademskog znanja, preporučuje dosta da se uključimo u neke sportove i u ta neka razna udruženja koja pomažu da se upoznaju ljudi bolje. Pa slično i kod mene, naravno, ima puno prilika za vannastavne aktivnosti. Tu su, recimo, različite pravne klinike za pružanje besplatne pravne pomoći, što je meni ovako u fokusu interesovanja, ali naravno tu su i različite studentska udruženja vezana za različite druge oblasti, recimo sporta, bavljanje različitim hobijima. Imaćemo priliku i da obavimo određene studijske posete, recimo Hagu i nekim drugim međunarodnim telima u drugim nekim državama, tako da ima svakako puno prilika. Inače, u svakom drugom slučaju da nema stipendije, jako je skupo studirati. Jako je teško, mislim, za ljude generalno u Srbiji, to je prilično neprijatno. A koje su to cene, onako, znate? Godina studiranja, recimo, na mom fakultetu oko 30.000 funti. Za godinu dana? Za godinu dana. Kod mene je za godinu dana oko 20.000 evra. Tako da svakako da bez te stipendije ne bismo mogli da priuštimo sebi taj vid obrazovanja, luksuz, naravno, da. Dobro, baš lepo što je dvojica Nišlija ide tamo. Hvala vam puno na ovom gostovanju i naravno puno sreće, pa nadam se vidjet ćemo se kada se vratite, osim ako negde ne nastavite dalje po Evropi i Americi, kako vam obavezu da se vratimo. Da, tako da i svakako bismo želeli da ono što tamo i naučimo da prenesemo u Srbiju. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. Toliko u ovom segmentu.